Dragi naši gledoci, polako, ali sigurno stigli smo u Hamburg na veselje kod Valentina i familije Picibojaca. Za mladoženje, šta je ovo momačko veče? Ja, imaš li tremu, brate? Ne. Koliko imaš godina? 14. 14 godina? Sprema si da se ženiš? Da. Tako je, koliko ima, moram da kažeš, koliko ima mlada godina? Isto. 14 godina? Da. Znači, mlad si rešio da se ženiš i jedva čeka da vidimo kako će veselje da bude. Ej, to mora da bude dobro, šta da kažemo, jedno od najvećih veselja u Hamburgu. Otac Boki Gallardo sprema svoga sina. Ovo je čisto da se baci malo na vatru, a? Socijalni problem. Socijalni problem je ovo, a poslije ćemo da vidimo kako će gledati. Familio, ste spremni? Hvala Bogu. Ko je birao mladu? Deda, ko je birao mladu? Baba birala. Jer iz dobre porodice. Super. Odakle je mlada? Iz koje familije? Bora. Iz Bora, znači Negotin Bor, znači Negotinska krajina. Znači mlada je iz preporučene familije. Što se kaže? Kad ste se upoznali? Kako je to išlo? Hvala što je temile. Pa, na jedan ručak kod njen stric. Dobro. I onda smo uzeli na ruku se i... E kako stiši po mladom? To na preporuku ili? Pa malo na preporuku, malo imamo svadbe, pa to se vidi koja iz koje familije, kako ko dolazi. Je to bitno da se zna iz koje familije? Pa, to je dobro. Kod vas su glavni običaji da mlada i mladoženja uđu nevini u brak, pogotovo mlada. I da li to idete, da li će ići po običaj taj? Kako ide sad to? Tako, baš tako idemo po tom običaju, po toj tradiciji. Prvi dan jeste da većina radu da idu na taj dan kad je svadba, ali gospodin Boško je odlučio da napravi 2-3 dana svadbu. Znači da taj dan, što se kaže, da budu oni s nas u salu. Gdje ćete živjeti? Čerdam sa... Tako, čaleta. Čaleta. Kod tebe kući, tako. Znači, kod roditelji, tako jer zato su oni još i oni su još mladi. Još mladi, još su oni zreli, su još zreli za samostalni da budu, ali polako ima vreme. E, baš da me to nazanima, da kažeš, kad se oni u stvari venčavaju, pošto su oboj maloleti, kakav je taj običaj, kad je to? Pa kad će napuni svoje 18. godinu. Dobro. Oba će se venčati. I domaćin Boki Gallardo, familija Picibojci, organizator ovog venčanja i ovog skupa svoga sina, jedinca Valentina. Dobro nam došao, brate. Ovo je jedno od najvećih veselja u Hamburgu koje smo mogli da vidimo, će biti organizovano. I velika je familija, vidimo. Pa, familija velika, hvala Bogu. I trebalo te da bude klizavo, će da pokušam. Počinjemo momačko veče. Veče, sutra svadba. I treći dan je košulja. Jesi ti, vi kao roditelji, birali nje sinu mladu, kao preporuci? Da, mi smo birali to od dobre kuće, dobra kuća, dobra familija. Ko je tu glavnu reč vodio, majka, tvoja supruga ili ti, kad je u pitanju da se bira mlada za svog sina? Pa, familija naša. Znači, vi ste kao skup familije izabrali... Šta je to bio glavni razlog da izaberete tako mladu? Ne znam, spontano. Ko stiže sad? Predsjednik Roma. Zaječara. Evo ga i Zaječara. Možda kažeš da nam malo porediš veselja od pre i sad? Pa ništa se nije promenilo, sve to ide po romski način. Prvo, udaju se, ženu se rano. Dobro. To je tradicionalno. To je prvo, pod jedan. Volimo da imamo dobru muziku, znači da se takmičimo, da bude lepa muzika, jaka muzika, lepo jedenje, pijenje, kao gazda da se dokaže ko je i šta je. Ja sam se pre 40 godine oženio. Jesi se pokajao ili nisi? Ma nisam, gde sam se pokajao i sad bi kad bi mogo. Evo moji drugari me gledaju. Oženio sam se u 13 godine, sad imam 52, 35 godine, sad sa ovu sedmu ženu sam u braku. Sa sedmom ženom? Sa sedmom. Pa pitao si, ja moram govoriti. Pa dobro, ali, ja neću da lažem. A šta je bilo s tom ženom prvo? Pa ženom. Koliko ste bili? Pa bili smo skoro godinu i pol. A je bila velika svadba ili? O kako? E si sa svakom ženom pravio svadbu ili? Nisam, neću da kažem. Znači, s kojom si pravio? S prvom i? Prvom i za nju. Prvom i za... Koji su glavni običaj vaše timočke krajine i ono što ćete sada da ispoštujete na ovom veselju? Glavni običaj, recimo, evo kao sad priprema, volimo da naša snajka, mlada,
bude ispravna, nevina, to što je najbitnije. Kako je Timočka krajina, istočna Srbija, kakvi su oni, da kažemo... Legendarni narod. Šta je najbitnije kod njih? Kakvi su, da kažemo, kavaljeri, domaćini? Domaćini, najveliki domaćini. Znači, nema, ne, ovo, muzika odmah to kaže, nema tu... Odmah, znači, nemoj, ljudi znaju gdje rade. Evo, naši dragi gledoci, vozimo se Maseratim i pala nam je staklo. Vlado, šta se dešava, brate, kako da nam padne staklo, jebati? Nema pojma, brate. Evo, Boki Galardo, znači sve kvalitetno čovjek, ali jebi ga. Ali jebi ga, mora da staklo ti padne. Jedan drugom drži staklo, drugom se vozimo Maseratijem. Stižemo polako na Momačko, brate. Pa je, stižemo. Bože, zdaj, samo da stižemo. Samo pusti se ruku da ima sme. Jesi. Galardo, spremaš odijelo, a? Spremamo se, ba to. Ozbiljna priča. Nije loše, a? Gdje loše, brate. Spremaj si, čekamo te, evo ga mladoženja, već u jednoj kombinaciji, ovo je za kupovinu mlade danas. Dragi naši gledalci, stigli smo u familiju kod našeg Bokija Galjarda, mladoženju ste vidjeli, on je spreman, ovo je tek prvo oblačenje pred kupovinu mlade, a evo ga i naš domaćin Boki Galjardo, pici bojas. Boki, što oblačiš to, brate, evo objasnijem sad kakav nam je plan, protokol, da objasnimo našim malim mladim gledalcima. Evo se spremamo. Gde idemo, šta radimo? Idemo sad da se skupljamo u kafanu kod brata. Tako je. Da se skupljamo svi tu, drugari, prijatelji, kumovi, i onda tamo krenemo po mladu. Kako je običaj, šta se radi tu kad se kupuje mlada? Pa idemo se tu po snajka, dajemo flašu, platimo snajku koju usluga on teo, moj prijatelj. I večeras će da nas zabava muzika Enes Begović, Zvonko Demirović, Nikola Dinović, Slađa Lergo i Đani. I Đani. Da. To su pevači. Da. Biće tu i Borko Teradinović, Aca Čergar, Milan Dimić, Dejan Kostić, Mirko Kodić, Elvis Peđa, Momire Teovanović, Damir Čira. Orkestor, pa ne zna se ko će preda svira. Pa, biće večeras borba. A ko vodi program? Ko vodi program? Nisi mi rekao to. Pa, Boro Santana. Oh, on je tu najglavni. Ovo je, da kažemo, prvi dan svadbe, juče je bilo momačko veče, kao da je svadba bilo. Juče je bio to momačko veče, danas je glavni dan svadbe, sutra je treći dan košulje. Ko ima veću tremu, ti ili sin, ajde vidimo sad. Ko ima tremu, ali imaš tremu? Ne. Nemaš tremu, uopšte. Pa on se radi. Vrlo se, čekaj. Biće toplota. Da. Bili su veseli juče na momačkoj večeri? Pa, oni su popili juče više te što ja i ti. Da, ali nema to danas. Danas moramo malo da... Ne sme. Danas je ozbiljni dan. Evo se naša braća! Spremni smo za veselje! Živjeli braća! Živjeli ekipu! Idemo jako, veselo! Samo hrabu! Veselo! Veselo! Samo za vas! Tako je! Da. Kako ide? Ide. Radi Milicete kako treba. Sve je super. Evo je gazdarica. Spremamo se. Mico, kako ide? Super. Drugačije sad izgleda, još bolje, a? Znači, još bolje. Ma neću ja nju da menjaš. Nikad, brate, nema bolje. Evo, igraju, familija igra već. Da? Si video? Ajde. Pa živiš. Evo ih ovde. Super, idemo, bako! Sigli smo na veselje kod Bokija Galjarda i njegovog sina Valentina. Vidite kako se pripremaju mladenci, kako se rodbina priprema pre nego što odemo po mladu, dok se šminkaju, dok se oblače. Oni vežbaju jedno vlaško kolo koje ćemo kasnije da igramo svi, da se veselimo. Kod naše Bokija Galjarda, najbolja svadba u Hamburgu i u celoj Nemačkoj. Do sada nismo imali prilike da vidimo toliko muzičara na jednom mestu, jer to zaslužuju naši Balkanci, naš narod širom Evrope, širog sveta. Uglavnom, naš Boki Galjarda dolazi nam iz Negotina, to će ljudi biti iz Bora, iz Zaječara, iz Knjaževca, iz svih drugih krajeva, Kladova, Negotina, Bora, tako kao što smo rekli, i naravno cijele Evrope. Jedno čekam da uživamo, pa pogledajte kako su oni vesele, dragi moji gledalci. Lopca, lopca! O, evo ga, Boki vadi lovu, Boki vadi lovu. To je taj Galjardo. Ajde, pokazuj se sad, pokazuj se, familiji. Pa zubijak. Ovo je za mladu. Sve borovnice. Koliko ima ovdje? Smemo da brojimo. Koliko prilike ima? Nije mnogo. Pa nije mnogo, ima 10.000. I više. I više ima.
To se, to se, kako ide, koji su običaj, kako ide sa to, šta se radi? Pa to uzima prijatelj, da. Plaće na snajka da dobijemo snajku. Dobro, i se popije malo to piće da. Isto, dobro. Turno se prijatelj sa prijatelj. Idemo da isplatimo snajku, kako treba. Da kupimo snajku, što se kao kaže Bog, dobro. I šta nam, gde nam je auto stigo? Evo ga auto. Čekaj, mora snimimo. Sa ovo je 50-50 će da vidimo. Dobro, ali... Lambo, ovo je... Dragi naši gledalci, krenuli smo put po mladu. Sa nama je Boki Gallardo. Jedva čekamo da stignemo, vozimo se u njegov Lambo El Diablo, Lamborghini. Boki, videli smo i bukliju, odnosno piće na koje se stavlja novac. Eto, sad da malo objasni šta je to, brate, i koji su to običaji, da li je to sve formalno, koliko je novca bilo na onoj, da kažemo, flaši pića. 30.000 evro. Dobro, i kako ide sad? To je tradicija. Dobro. Moj prijatelj imao želju da mu učinim, ja sam to uspeo. To nisu neke velike ni pare, mlada vredi sigurno i više nego to, je to. Tu prvo angleko te gijate da te vodi. I tu meni sad, ajde plaman. Para tuti. Okej. Mlada, tvoja snaja nema cenu, nego to je čisto formalno da se odradi što treba. To je kod naš tradicija. Tvoja snaja nema cenu. Nema cena, vrati. Ali to je neki običaj koji... Šta je tražio, to je dobio. To nisu... Je rekao, nemac, nema limit. No limit. No limit. Idemo sad po snajku. Da. Kako treba. Prvo tu će da se veselimo, sat, dva, zavisi koliko će nas drži taj prijatelj. I preko 300 ljudi ovdje ima. Preko 300 ljudi smo izbrojali sigurno. I sad kad se budemo skupili, znači pola veselja je već tu. Znači očekujemo puno, puno salu. To je već pola, a večeras bit će još dva puta više. Eto, možemo malo da snimimo i kolonu, da sam otvorim malo prozor. Evo, ljudi moji, moramo malo snimiti. Boki Gallardo, Gallardo, inače njegov nadimak po ovom Lamborghiniju Gallardo. Boki, koliko voziš ovog Lamborghinija već? Pa ima već više od pola godine. Znači ono, gaziš ga fullu. Šta kažu ljudi kad ga vide? A šta da kažu? Šta da kažu? Boki, blizu smo mlade, blizu smo 200, njene familije. 200 metara vato. Imaš i tremo, brate. Pa imam. Kao da si ti ženiš, drugi put. Imam više tremu ja što mog si, što moj sin. Imam veću tremu sad kad sina ženiš nego kad se ti ženio. Da, baš. Šta ti onako prolazi? Si sad prisjećaš svojih dana kad si bio mlađi ili sad ono kao otac ženi svoga sina? Pa kao otac što bi ženio te svog sina, ali se sećam isto na sebe kad sam bio ja mlad. Kad si ti bio mlad? Da. Ali ovo ti je sad kao da kažeš tvoja druga mladost, da kažem ovo. Baš tako. Ti si nisi star bre uopšte bre, mi smo generacija. Nisam, stvari su stari. Po mene, ja star nisam, imam 22 godine. 22 godine, eto naš Boki. Stižemo po mladu, idemo mlada! Familio! Bratimo, familija, stižemo, još 50 metara. Oni su napravili, vidio, oni su ispred napravili tu barijere neke, a? Da. Će biti gusto? Biće. Biće gusto, ljudi. Predsjedniče, kakvi su običaji, šta radimo sad? Sad se veselimo, idemo po snajku. Dobro. Znači, tradicionalno, evo, vidi se. Znači, Negotin, Zajčar, Bor. Mi smo kavaljeri u muzici. Ajde pitamo prijatelje šta nas čeka, da li je mlada spremna, da li su zadovoljni? Sad će da vidimo, sad će da kažu prijatelji. Evo, dobar dan prijatelji, evo polako slušaj televizija da snimi, evo da vidimo kakva je situacija, da li ste spremni, evo da poznamo i prijatelje, familiju. Evo, to je prijatelj, to je familija. Pozdrav za prijom, pozdrav. Da li je familija spremna, kako su sad... Spremni, normalno. Šta čekamo, kako ćemo dočekamo prijatelje, familiju? Naši, mi smo negdje u neka kola, mi smo mnogo auta, preko 40 auta i negdje je haljina bela. I sad ne znamo stvarno gdje je. Da li je mlada spremna? Ba, spremna je mlada. Nije još. Imaju, mora da se prođe prvo, vidi pogled koliko ima prijatelja ovdje, koliko je prvi redovi da se prođu. Koji su uslovi da se prođu prvi redovi? Šta možemo kažemo o tome? Ja mislim...
kao po običaju. Rodbina se skuplja, tu smo. Da prođemo. Pa ima i gril, ima i sve. Poštovanje svima, kako je? Evo. Evo malo ovdje. Skupljaj se. Ajde vidimo šta ima to da se zamezi malo, je. O, šta se sprema? Grill off-season. O, grill majster. O, grill majster. O, izgleda ovo, brate. Oni dolaze iz Bugarske. Ima bauflaš, ima vešalica bela, ima kremenadla. Kremenadla, vešalica. Sve što ljudi vole. Sve što ljudi vole. Bez kosti, s kostima, sve. Bez kosti, bez kosti. Bez kosti, bez kosti. Pa mi smo kavaljeri, bez dana kavaljeri. Idemo dalje. Imao telefon od 200.000 u ruci. Ma ludilo, ludilo. Ludilo. Svadba u Hamburgu, kod Mata Galarda. Evo, pogledaj, brate. Pogledajte ovo, ljubi vas, brat. Samo čista, čisto da kažemo, čisto samo uživanje. Samo čisto, bato, nema Lambo ništa. El Diablo, ljubi vas, brat. Pratite Balkanska veselja i najjača veselja kod naše braće Roma. Ljubi vas, Santana, ide u pustvo! Ajde, nakon čerka! Uzimamo smetu sad. Jer dozvoljavaju, jer je, će da uzmeš pre mlado, bre. Će da uzmeš mlado. Dosta, sine! A dosta si volna da ga čin. Dobro, tjela još je kut, tjela. Ajde, pa tjela. Pa gledaj, tjela. Ne gledaj, tjela. Ajde, još minu, tjela. Ajde, još minu, tjela. Ajde, još minu, tjela. Domaćin Galjardo je ovdje sa nama da čujemo prve utiske. Brate, kako je prošla kupovina mlade? Super, super, nema bolje. Šta je rekao kum, šta je rekao njen otac? Ništa, on nama dozvolio da uzimamo snajku, otvorio nama vrata, snajka je slobodna, ona je vaša. Otišla snajka kući sad. Običaj da je prevede preko Praga sin. Naš običaj sad, šta ide, sve kako. Ide, idemo u salu. I večeras. E, znaš ko, šta sam vidio, si ti naučio sina onako da probije onaj zid, da uzme mladu? Od koga je to naučio? Komu je to rekao da radi? Ja sam mu to rekao. Šta si mu rekao? Probi sine. Ja sam mu to još pričao pre 10 dana. Šta si mu rekao? Pa nisu teli ja da ga pustio, oni da ga guriju. Ja kažem da uđem ja, nemoj ti, kažem. Kao oni kao, gdje će joj prođe nazad? Ja, gdje će čale? Jel će da prođem ja ako ne pustite da mog sina? Ja sam ga gurio, on gurio i utišao. Krao mladu, udario šabar, što on kazna. Da. Morate da budeš ti prvo, brzo. I? Da udaraš ti mladu. To je kao? Šamar, da si ti kao muško gazda. Da, muško u kući. Da, ne, sad udaraš šabar. Naravno, pa ja opet. To je... Ovo, ovak, normalni šabar. I? Šta i... znači to sad? Pa što da je mala vaša? Ko je glavni u stvari u kući, muško ili žensko? Pa dobro, ženske... Danas su ti po modernom žene glavne, čovječe. Kao muškarci, kao baje, ali sve pare kod žene idu. Muškarci su glavni da zaradiju pare, a žene su gazda u kuću, oni su najglavni da čuvaju pare, da spremaju i da bude sve na svoj. Znači žene uglavnom kod vas običaju da žene budu domaćice? Da, naravno. A muškarci da rade? Naravno. Da se prijavljaju ženama sve ono, koliko zaradiš ili daješ ono? Ne. Ostaviš neki svoj džeparac da imaš i ti? Imamo nešto isto ovako na stranu gdje ne zna žena. To je normalno. To je jedno za privatne stvari. Za privatne stvari. Čujte, dragi gledoci, ja sam bio pod stresom kako će proći prosidba i kupovina mlade. Mislim, kad kažemo kupovina, znate, po našim starim običajima to je tako nekada bilo. Ovo je sve formalno. Vidjeli ste, čuli ste prijatelje, čuli ste našeg domaćina Bokija Galjarda i njegovu familiju. Pici bojci su ovdje, svi su spremni. Mnogo ljudi je. Vidjet ćemo dalje, nastavljamo, idemo da predahnemo, idemo ka sali.
trenutno, da vidimo kako se priprema orkestar Dragana Čirkovića Ćire i naravno pevači i drugi, naravno, vokalni solisti, instrumentalni solisti koji će veličati ovo veliko veselje, najveće u, naravno, u Severnoj Nemačkoj, a i šire, možemo slobodno reći, možda u celoj Nemačkoj za naše Balkance, do sada nikada nije viđeno da toliko instrumentalista najpoznatijih na našoj estradi dođu da gostuju na jednom veselju kao što je kod familije, kod našeg Bokija Galjarda. Dragi naši gledalci, mi još nismo stigli u salu jer smo Galjardo i ja omašili put. Dok smo pričali, mi smo skrenuli s puta i morali smo na autoput da se okrenemo. Pogledajte kolika nas je guža uhvatila, brate. A zašto nam ovi ljudi prestaju ovoliko, brate, javljaju nam se. Pogledajte, ja i on sami u kolima, okićen auto, mladalački, i ljudi misle da smo mi just married. Jer moguće to, brate. Ne, ljudi, ja ne mogu da verujem da ljudi nam kao čestitaju, ne znam šta nam čestitaju. Ja ovo djelo, evo, gledaj nas, evo, gledaj nas ljudi, ja ne mogu da verujem. Ljudi misle da smo mi venčani. Bogoki, šta je ovo, brate? To je Nemačka, bato. Stigli smo, peče se bik, jel ovo, koliko je staro, jel ovo bik ili vo, šta je ovo? Mlado june, evo možda vidimo, o, dragi naši gledoci, ovo je, što je svinja, ovo je već ozbiljna svinja, ne od stotke bila. A, ovo su mladi pasići, a gdje su nam jagnjići? Ovo i pečeni. O, imamo jagnjiće, pečene jagnjiće, pogledajte kako ovo izgleda, ljudi. Dragi naši gledoci, sad ćemo da vidimo, ovo je pečena svinja, kažemo, od koliko kilograma? 120 uređena. A ovo će biti kao neki... Šta je ovo? Ovo je čorbica, a? To je sač. Evo koje ću uzmemo odavde, da čisto da vidi naši gledoci kako je ovo. Nima dalje ovo ruće. Ljudi, ovo... Dekoracija je stigla. Kako izgleda, da vidimo, šefice? Halo, dobar dan. Si zadovoljna? Ja jesam. Šta imamo ovdje sve na meniju? Imamo malo papaline, girice, imamo lignje, imamo lososa, imamo tunu, imamo ovaj kineski hleb, namaze. Imamo i, pogledamo kako je sala, da prođemo kroz salu i kroz ovu divnu celu priču. Prelepa u restoranu sa dosta zvanica, jedna od najbogatijih svadbi u Hamburgu. Ali ova svadba je dobila jedan epilog gdje su se proširile loše vesti za mladence koji su bili u braku samo 2 sata. Ostanite uz Balkanska veselja i pratite dalje tok emisije, jer ovo što se dalje desilo, verujte mi, je za istoriju. Rijetko gdje možete ovo da vidite, nego samo kod nas na Balkanskim veseljima. Posle 6 mjeseci ova epizoda dobija kraj i dobija epilog sreće. Nas Roma i kod vas, je, kod vaše familije, je baš podučeno i bitno da mlada bude nevina. Da. To prvi put nije se desilo.
to što sam tražila prvi put nisam dobila. Kad smo bili u Hamburgu, ti si mi već tad bila dosta i nervozna. Da li si ti možda, i vi ste svaki dan, dva dana sam ja ranije došao, vi ste već tad govorili, još samo da bude nevina, samo da bude, kao da ste nešto osjećali. Pa, da li si zato... ti kao majka imala neki instinkt tad? Ja sam to negdje i primetila da izjednom se povukao moj sin. E sad, možda on nije teo. Ali mi smo sve pokušali i onda kad desilo se to što se desilo i vređala me mnogo u tom trenutku. Da, ti se uvredila na tom trenutku i to je za vas jedna velika uvreda, da. Kažemo za familiju. I jednostavno i dete se povukao nazad, kaže majko, meni ovo ne treba. Kako se ovo vodi, kao drugi put ili prvi put? Kako ovo možda nazovemo? Kao prvi put. Kao prvi put. Dobro, on bio u ženi dva sata. Koliko je bio prvi put? Dva sata? Dva sata. Pa duže trajala svadba nego brak. Baš tako. Svom prvom prijatelju rekao, bio si, da kažemo, suzdržao si se dosta i rekao si, udari s rukom o sto, kažeš, može dijete, vodite se mladu, ti si prvo mladu platio 15.000. Pa tako na buklio si stavio. Toliko. Ali tako bilo? 13.000. 13.000 i običaj bio da mora da vrati to. Da, i on samo vratio te 13.000 euro, nije imao pare, samo vratio 9.000 euro. 4.000 euro se potrošio. Za jedan dan potrošio? Da, potrošio 4.000 euro. Te 4 soma... O, ko si si? Sam ga dao poklon. Neka bude, ti si uvijek bio da režim. Nek je živ i zdrav. Niko ne zna u životu da pokloni tu ljepotu. Šta je to presudilo? Evo, kaže, mlada je nevina, tvoja supruga je presrećna, ona nam je sad neke stvari objasnila. Jeste, jeste, bila malo borba, bila... Ali to što sam tražio, to sam dobio. I toplinu kao otac sinu. Za tebe bih život dao i najgore izdržao. Borio se dok me ima. Zaslužila je prosto zato što je bila nevina i jednostavno dobra i lepa i pametna. Eto, ispunila mi se želja i to se vidjelo po njoj da je ona nevina, prosto ideja nije bila, ja bi prihvatila moj sin nju vol. Jednostavno, oni su dopisovali, ja to nisam znala i kad mi sin rekao, ja sam rekla, nije problem, da li je nevina, da li nije, ja ću da je prihvatim zato što se vol. Paraćin, Ćuprija i mlada nam dolazi direktno iz Aleksinca. Došli smo ovdje ka jugu Srbije malo da vidimo šta je to Boki Galardo uradio i da li je našao sreću svoga sina. Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos svoga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti. Mi smo sedeli u Beogradu na ručku i Boki i prijatelj Punjini, znaš će mu bude prijatelj, kaže, pa ja imam čerku za tebe. On kaže, mora da mu nađemo Bora ovdje neku, da kažemo, kaže našu, kad kažemo našu, baš ovdje iz Srbije, da bude devojka, eto, našli smo i kako je to ispalo sve s prijateljom, ispričajem. Spontano, da. Spontano, on me zvao kod sebe na ručak, kod sebe u Aleksinac i tako smo sedeli, smo pričali, smo popili malo i ovako... Reč po reći, pa reč po malo i tako smo se dogovarali. Ko je prvi kao potegao tu temu? Znamo da je on prvi, on, ja sam bio, on je on, rekao, tako on. On je vidio da imaš eto, sina koji je spreman za ženitbu, zna kakva je tvoja familija, pa picibojci. On je znao što je bio moj sin te prvi put u ženi. Kakav je dogovor bio sa prijateljima kad ste došli da prosite mladu? Prosto, naši prijatelji su predivni, mirni, pametni, kulturni ljudi. Mi smo nju 10.000 platili i pristali smo na svadbu. Vaša svadba je koštala, da kažemo, preko 150.000 eura samo muzika. I više. I više, samo muzika, ono što ja znam.
A 10.000, to je samo simbolično da se ispoštuju neki običaj. To mora da objasnimo, eto, malo. Pa... takva je naša tradicija. To mora takav, da se ispoštuje. To mora da, ima i neke što ne tražu ništa. Znači, daju ti mladu, da li ona sad nevina, da li nije, prosto... Dobro nam došli ljudi u ovakav veliki broj što smo se sad okupili ovako. Došao je moj prijatelj po svoju snajku, a naši običaji su takvi da mora da daju malo pare za ovu djecu, jer imaju motike, imaju sekire. Mora da plati. Evo ovako, dragi moji prijatelji, iz Bosne i širom Evrope, kad dolazite da isprosite jednu mladu u Srbiji, ovako vas dočekaju. A nemojte zaboraviti, ovo je samo tradicija i kultura. Tačno! Nemojte se plašiti! Ovo je naša tradicija! Ovo su samo pitanje! Bravo! Sad ću mladu da pitam, isto tako je jedan mladoži. Bravo! Da, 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 da!
mislim dan dva da živiš ili čitav život da ti bude muž. Žali što niste tako veliku svadbu napravili za ovu bar. Pravili bi mi sad i drugi put, ne da ne, to prosto... To je kod vas normalno, to da. Će sigurno se napraviti. Ali, ja, ali pošto prijatelj je pristao da mi sad neće da izvede mladu bez da je vidio belo, uh-huh. I sve to mi smo sve pristali zato što volimo mladu i hteli smo odmah da uzmemo. Thank you.
si kao ponosna majka, iznala taj čaršaf i to su, su ti to si je... toliko, to možda kažeš kakav ti je taj osjećaj bio? To ne može se opisati, to je nešto, ne znam, kao da mi dala svo bogatstvo sveta, znači, ne znam. Je tako htjela eto da baš na ručku kad smo sjedili Boki Gallardo i ja, upravo ja sam ga tad pozvao da se mi vidimo, on je s prijateljem sklopio dogovor i Bogu hvala, deca će da se vole i što je najbitnije mlade nema. Svako igra peva skače trese beto, nećale pored maše sa bereto, mi ne boj se ti samo sipaj teto, ja ne znam vama nama baš je lepo. Ruke gore svi su ga, sipaj se ne samo da nam naj naj naj, ceo život je govaj dan. Živjeli mladenci i balkanska veselja, vidimo se do sljedećeg puta u Hamburgu kod familije Pici Bojaca. Pozdrav! Pozdrav! Pozdrav svima! Pale se sirene!